またね。マイケル、ナスタビ。Ma ne poi se ona sve zna. Sve zna, sve ti su krsta. Zna. La vivim, na živ, živ ko jela trkuljina, ko živ tvrčak i goz pasinska. Ne trudi se, matane, sestro. Možete ići. Kasnije. Doktore. Bogare ti, da sam ima gripu, ne mi treba aspirin. Ma čega se bojiš? Ajde, bolan, čega se boji? Nisam ti ja kao miš, kad se opije, pa mački mater grebe. E, moj doktore, da sam tako radio, davno me đava odnio. A, nije to samo na bip, bip, bap, bap. Ajde, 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 bolan, doktore, ajde, ne budalači. Ja sam tebi lud svakako. To smo se mi izdogovorili. Ma pusti ova dvocivka pametna, pa sve znaš šta i kako. I to znači ja nisam pametan. Ma nemoj tako. Čekaj malo, sludi, ni Salamon poludi. Ma ti bi ovoj državnu tajnu oda. A ti ne bi nuši. Ajde, doktore, ne griješ duše. Nuša. Ej. Znaš ti, doktore, koliko se dugo kuja dresira? E, a ja u dresiran 20 godina. Nema ti u nje ženskog ni antiolikona. Ma idi, tako svaki o svojoj govori. A, nisu naše ko vaše. Naše jadnice u bunar skaču. E, ko što bi vrti repka skočila da ja nisam spasio. Ma ajmo mi, doktore, dalje. Ajmo dalje, ajmo dalje, lipi moj. Unda, doktore, hoćeš ti da ja tebi kažem kako sam ti ja okladu dobio? Kakvu okladu? No vidi ga kakvu okladu, ma jesi ti lud, bogati? Jesi lud ili ti ova soba dvije glave zavrtila, a? Okladu, vrate, okladu. Šunje, izdiguj se ja, autobuson u Imatski. A iz Imatskog, brajo, taksi, pa šibajde, šibaj do zore, opa! Da ću uzeti prvu koja najiđe da će biti najljepša. Pošteno, tako je. Čekaj, začekaj da se dogovorimo koja je najljepša. A šta se imamo zdogovarati? Zna se. Koja? Nuša Miškova. Jel' tako, Šunja? Tako je, mater, možda istina, istina. E, baš da vidim. Jesam li se ja posretno zvijezdom rodio. Ajde, ajde. E, vadi pare, vadi pare. Ajde, pare. Šunje, evo ti moja oklada. Držde. Evo, Šunje i moji destilja. Muči, muči, džavak i grije. Slavim te, Bibi. A Šunja sve toga te šuje, čije ono moga bi glasiš tamo. E moj izdiguzicu budala te ruške nije. A da si ti izgubio okladu, to mi je potpuno jasno. Izgubio? E? A je, gospeni, mala Nuša Miškova. Aj, ne, meni jedno nisam. Izgori mi pada. A daš te nego da si jadan. Šta me pristraši? Čija si ti, curo? Ljubica Mirlušna. A? Ko da me ne znaš? Džava te zna. A znaš ti koji sam ja? Ko te ne bi zna? Koji? Potrka, jokaše. No vidi, kakva potrka? Pogled, kako moraš ovako u momčinu zvati potrkom? Mogu. Moraš? Ja sve mogu. Moga ti. Čekaj, stande malo. A moraš li ti ovako tri puta zaredom reći lipo, hoću. A mora? Ajde. Hoću. To je bila noć. O, stande. Sad si moja, boga mi. Boga mi će ti biti noć. Tri puta si rekla zaredom hoću, je li tako? Jesam. A to si se tri puta zaklela na tri napovedi. Ajmo, curo, popu. Nisam ti ja znala za tu zagonetku. Nisam znala?
došaj. U nas ke se najprije učeće pit. Učeće? Boga, to ću ti ja sjačom spavati. Ajde. Ajde. Šta si bre zabraza? Ajde, ajde, lipo, ajde, ajde, ajde. Ajde. Sademo. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. E vas, dvojica! Slušaj, ja ću ovo malo prikobr da popu. A vi ove ovce potrajite u selo i učeće mi ovu malu iz proste, jeste čuli? Matene, nije jedan, već te 10 pratara gradilo. I ovo ponesite. Ima tamo negdje uz Jadran more, planina, visoka. A nitko ne zna što je za planinom, za visokom, za grozovitom. Tek čuje se da gogoljaju jauci, jauci za jauk planinom. Ali nitko nikada ne poželi vidjeti tko to groban jauče za jauk planinom, za visokom, za grozovitom. Jer svi koji slušahu, bijahu slijepi sobom i slijepi ma je od sebe. To Don Petar suza Matanova. Potrka. E. Potrka. Jesi li ti to moj Potrka? A dako bi bio dušo sveta. I da znaš, jedino me ti smiješ zvat Potrkom. Jedino ti. E, kako si ja? E, moj Potrka, slabo ti je ovdje. Da nije vas galantara. Poslije ćemo o tom poslije. Dođo ja da me napovidiš. Mene i ovo moje sile nečiste. E, baš se veselim što si čestitu curu izabrao. A posritno sam zvizdom rođen. Eh? Aj, ti se ne smiješ, silo nečista, ne smiješ se. Onda ovako. U nedjelju nek bude prva napovid, a utriću u nedjelju svatovi. Kako god hoćeš. E, tako, tako. Djeco moje, mnogi sam se dakle radosti u životu odrekao, ali mi je samo za jedno žao. Malo sam se smijao, malo šali. Moj Bože, sve je isto ko što je i bilo. Nego, šta sam ja ono tebi tio reći? Da, da. Don Petre, rećeš mi bolan 10 misa za pokoj duše dida Kikaša i 20 za dušu babe Anđuke. Nisi pravedan. Kikaš te je puno više volio. Ma nije to poradi voljenja bolan, već zato što žensko uvijek više griši, pa je više misa i triba. Ajde, ne smije se tamo, ne smije se tamo, silo nečista. Aj, zbogom, zbogom, moj Don Petre. Mogao si na čašicu razgovora. A bi ja da mi nije šalome. Koga to? A poslije ćemo to, poslije čuće se moj Don Petre, čuće se tvoj. Aj, zbogom, zbogom, moj Don Petre, zbogom. E, a mi ajmo vidit dvore Matanove. Ajde, tri koraka ispred mene, silo nečista. A šta će, žensko je mrte. Baš lipa kuća. Kakva kuća? Lipa. Đava te lipi odnio. Kuća. Dvori. Dvori Matanove, šula? Je, dvori. Je, dvori, je, dvori. Matanovi dvori, Boga. Matanovi dvori. Ajde, iđemo imatski. Misus, ovo ti još nisam čaču ne vidjela. Ma dobro, Bogareti, udaješ ti za me ili za čaču?
Zate moj matan. E, a poradi koga? Poradi tebe. E, ješ ipak. Poradi Šaloma, silo nečista je, čula? Poradi Šaloma. Kuća. A to ti je isto koji za Šaloma. Ajde, ajde, ala, tri koraka ispred mene, silo nečista. Hajde. Onda jesti sve ubilužio, rodijače? Sve ko u evanđelju. A jesi ubilužio Matanovi dvor na cesti ili po cestom? Napisao sam. Kuća na parceli 381 u predjelu Gaj. U Boga reći, onda ti nis napisao Matanovi dvor. A što će ti to? A ubilužiti to, rodijače moj, ubilužiti to. Čekaj, brate, čekaj, najprije da napravimo kupoprodajni ugovor. A, ne more to tako, brate, ne more. Hajde. More li? More. E, onda piš ovako. Rečenoj Nuši, prodaju se Matanovi dvori, joli dvori Matanovi, kako ti je lipše? Meni sve jedno. Aha, a tebi, Nušo, silo nečista? Meni je lipše ko upis mi, dvori Matanovi. I ješ čuo ća to, dvori Matanovi, piš da je tamo dvori Matanovi. Dakle, prodaju se dvori Matanovi, s tim da se moraju zvati dvori Matanovi, sada i vazda, jusve vike vikova, amen. Amen. Pa nije ovo crkva, nego sud. Pišde ti, amen. Jesu pisa? Jesam. E, sad uzmi drugu kartu, pa i opet piši. Pa ne triba više. Dobro, bogare, ti prodajem li ja dvora, ili ti? Ti, matane moj. A onda piš, brte, piš. Ajde. Dakle, ovako. Taj i taj, toj i toj, to jest ja, Nuši, prodajen za iljadarku. Nemam ja iljadarku. Muči, silo nečista, imaćeš. Dakle, prodajen za iljadarku dvore Matanove, stin. E, sad pogledaj, amo ti, držde, jes vidio, sad vrato. Šta mi onda daješ? Muči silo nečista kad čovjek pravi posa. Jes vidio? E, tako, lipo. E, kako smo ono rekli? S time. Aha, s tim da on, to jes ja, ja, upižde tamo moje ime bezme, more... U svako doba, sada i vazda i za sve vike vikova, amen, vratiti natrag rečenu iljadarku, a ona njemu dvore Matanove i naravski rečenu iljadarku koja nikad njezna nije ni bila. Lijepo, Boga mi. Nušo, je li ova iljadarka ikad tvoja bila? Nije, moj Matane. A dvori Matanovi? Govori da je silo nečista... Znaš, i sam da nisu. Eto, vidiš, ćato moje. E, matane moj, ovo ti je kupoprodajni ugovor, a ovo drugo je... A ovo je za mene, ovo. Ma oboje je za te. A rog, ovo je za Šalomu, a ovo je za mene. Za kakvog Šaloma? Ništa ne razumijem. Ih, da ti što god razumiješ, ne bi ti dali pero u ruke. Dajde, manče. Čekaj, brate, pa treba najprije da udarim pečate. Aha, udari sve lipo šta treba, ajde. Šta ti? Šta plačeš, silo nečista? Šta sam ti ja jedna skrivla da na me vičeš? Da me zoveš silo nečisto? Ne treba tebi skrivit. Takva se rodila. Žensko si. I. Evo suze. Evo prve suze Matanove. I. Ko u pismu. Ajde, lipoto moja. Ajde, ćaći materi i reci mi da sam te isprosio. Moreš na noge, prikogat. Tri baš će jediti. Lako ti je za me, jako tico. Ajde, tico moja. Ajde, lipa moja tico. E, a ja sam ti malo umoran, znaš. Pa ću sa autobusom. Hoću
da zavidila vidi dvore Matanove, da i vidi da i se nagleda. Moje bogami. E, jes vas isklesalo. Jes sagradilo. Vikovično. Vikovični Matanovi dvori. Eto, još u vas ne uđo, a već vas prodobio. Ko juda i sukac. Puje sam. I opet, ne prodado ja vas poradi sebe, već poradi goleme nevolje. Matane! Matane! Brajo! Šta je, ženo? Ni sestre više ne poznaš. Ko ne priznaje starešine, ni starešina njega ne pozna. A kako sam te nevoljnica mogla priznat, kad je moje misto u Ščaču? Onda ostani ti je misto. Šta meni dolaziš? Ma nisam došla poradi sebe, već poradi njega, Matane. Poradi njega? E, luda žena. E, jesi luda. Nema ga tako. Jadna i uboga u cijeloj kraju. Uvatio se one javatine, jame i pića. Sve ću mu dati. Nek dođe i nek mi se pred ljudima pokloni. Prije će crknuti. E onda neka crkne! I crka bi. Crka bi, Matane moj. Da se slava Pelintrava dobro ne udade, pa turne što god materi onako kriomice. A malog brata Ivišu nisi ni vidio. Treća mu je godina, pa sav se skovrlio ko prisisno dite. Žalost, materi. Nek dođe i nek mi se pokloni. Eh, Matane moj. Ti baš ko Sotona. Danan je bar brat Antiša poresta. E kad poreste, tek onda i on dođe i nek mi se pokloni. Ajde, Bog, ajde, šta dolaziš? Ajde, pusti me. Pusti me da se pripravim dostojno za ženitbu, ajde. Zbogom, Matane. Tri koraka iza mene silo nečista. Opa. Dođe li ti po sveti sakrament ženitbe ili na pazar, magare? Dođoh skruše na vinčanje. Ma iznesi tu korpetinu. Ah, ne, ne, s njom sam se ja odavna vinča.
Od hrama Božjega nećeš praviti kuću trgovačku. A ne, ne prodajem ja tu. Nego onako, nek se vidi. To ti ja unik u ruku svom Bogu dilo svog ramena prikazuje. Onda te ja unik u ruku neću vjenčat. E, a di je to u sveti Librin ubiluženo da me s korpom ne smiješ vinčat, a? Ne uči ti mene gdje što piše. Dom Pava bi me vinča. Opet Dom Pava. E, Dom Pava. Vinča bi me lipo koji vrti repku. Spominji. Ja, moj Dom Petre, ako ti nećeš, onda ću ja lipo u Lutorane, u Livrišćane. Oni ti sve mogu. Sotone, paklene. Opet me otpadništvom ucijenjujete. A čime ćemo, moj Don Petre, kad osim toga ništa drugo ni nemamo? Ajde. Oprosti im, Bože, jer ne znaju što čine. Ajde. A ti klekni porednjeg, pogrdo. Ajde, džava, tvrdnje, šta se raskokodakao toliko oko tog barjaka? Ja tu ne vidim ni zastave, ni arvatske. Ja vidim jedino pivca i znam da bi ga pojio. Ajde, džava, te odnio, da te odnio. Ti bi zvio čavle Isusove, ne njega. E, šut, ejde. Matane, hoćeš li uzeti ovdje nazočnu nušu sa svoju zakonitu ženu po običaju svete majke crkve? A uziman silu nečistu. Nuša. Hoćeš li uzeti ovdje nazočnog matana za svog zakonitog muža po običaju svete majke crkve? Ma di nećemo. Ti šuti. Uziman. Dajte si ruke. Koju? Desnu. Ajde, više. Tako. Ja vas družujem u ženitbu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pogani. Daj, damo ruku, silo nečista. Bog će pred vas stalno stavljati razne kušnje. Vaša narav tjerat će vas u pakao. Što je pakao, kršćane? To vam je slikovito rečeno stražnica od magareta. A vaše duše, to su muhe. Muhe koje stalno nasrću u tu stražnicu od magareta. Ali meni reče Bog, Don Petre, budi rep. Budi rep. I maši, ne daj muhama u pakao. S Bogom ti, moj Dom Petra. Pođite u miru Božju. A sada tri koraka ispred mene, silo nečista. I onda drugi dan kaže mlada. Aha. Bože moj, stvoritelju, kako si ti to sve stvorio? Eto ja iz Mijevaca, a muž mi iz Medovdoca. A sve tako paše jedno u drugo, ko da smo rođeni kuća kraj kuće. A sad na noge se tiverovi i na vas dođe vrijeme. Ujtite, mladenku i mladenca, pa šnjima u slamu. Mladenci moji, nije potrebe da vam se kaže što ćete i kako ćete. Onako kako pisma kaže. Grli ljubi kano prijatelja, to se odnosi, jeli, na gorika. A do lika, prči grči kano duštanina. Šibajde, šibaj, mate!
Matane, a sad znaš šta ti je posao? Aj s vragom, ajde. Eto ga, i to smo obavili. Ako me gledat, umriću ti od stida. Diš, umri je cilo nečista. Ako umreš, odoše Šalomu Matanovi dvori koje si mi u dotu donila. Šta sam ti ja nevoljna donila osim ono šivače mašine? Ala, ala budalasto žensko, utuvi sebi jednom zauvijek u tu ludu glavu, da si ti meni ove dvore u dotu donila. E, a na sudu ćeš reći miraz, ščula. Miraz, miraz. Dobro, dobro, kako ti hoćeš, moj Matane? Tako se to kaže. Dobro, moj Matane, kako ti hoćeš? E, tako, tako. E. Onda, neš me gledat, a? Aj, pust me s miru. Nemoj gledat. Da. Peti gada. Sad moraš gledat. Ma jel go vas pet? Moraš, moraš. Sad sve moraš. Muči, muči silo nečista. Puš čovjeka da radi posao. Evo ga, sad sam pogrišio. Ja samo tako velju. Sad moraš doći po svoje. Ma šta po svoje? Po svoje. Cilo ti. Slušaj ti, Matan će doći po svoje kad njega bude volja. Ščule? A ti uspaljence, ako se uspaljila, eno, doli ti je maštir vode pa se oladi. Matane moj, tako ti meni. Tako ja tebi. Da utuviš u tu manjitu glavu, da Matan more brez tebe i brez tvog ciloga. Pograda ženski ima na svijetu 1000 puta više nego je pošten čovjeku i potrebno 8000. Tako ti meni, na prvi dan. Tako i na prvi dan. Bolje je na prvi dan nego da se poslije s tobom muči. Ajme meni, majko moj. Da, ovako, to ti je bilo 8 pršuta, 3 telica. Ovo je ono bogat bilo, 3 telića. 3 teleta po 260. Po 260 to će biti... 780. To će biti 780. 780. Onda je bilo 17 janjaca po 45. To će biti ovako, 7 puta 5, 35, 5 pišem. 3 pantin, dodaj namo, 6, 76, 7, 765, tako. Sedamnaest janjaca, 8 pršuta i onda 150 litara crnog i 120 litara bilog. Bićeš ti meni pravije.
tur vide suze. Suze, mate moje. Plači ti meni. Plači ti meni, dušo moja. Samo ti meni plači. Milo moje. Što budeš više plakala, manje ćeš pišati. Dobra. Ajde, Sao, bacaj. A nigdje mora pasti, jel? Aha, Isu krsta mi cik. Znaš, ajde. Ajde, izbij, matare. Izbij. Ma ja ću onako, pa ti pane. Ajde, ajde. Op. Dobra. Sunje, Sunje, ajde, polako uvaljaj za 4 punta. Ma ja ću bumbis. Ne bumbis, polako uvaljaj, čuo. Ajde. Ma nećeš, ajde, kad ti karem. Ma hoću bumbis. Ma čuješ ti karem, uvaljaj. Ma, vidi ga. I podrepino Isova magareta. E, moje Šunje. Pazi, jamo, dođi da te naučiš, dođi. Ajde. Ajde, lagano, pazi. Op, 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 polako, dobra, kurvetino, dobra. Polako, kurvetino, kušljivo, kušljivo. E, op, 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 op. Ajde, na tebe. Izbusti, ajde, bacaj. Može, može. Ajde. Uđa, baki, ništa, ništa, ajde, mali, bacaj, ajde. Ništa. Idi, narode, i pi. Pi, narode, sve mukte. Ajde, Sao, bacaj. A nigdje moj pazar, vašo živancija. Idi, narode, pi, pi, narode. Matam časti, cijelo selo. Ima i zdoško, a malo je upljačka. No, vidi. Pedalj muža, lakat jezika. Ljudi! Ljudi, evo, evo Jokaša. Mir, ni riči. Dolazi naš gavan i treba mu se pokloniti. Vajen Isus! Tako, braćo, do zemlje se pokloniti našem gavanu. Za 5 dana, evo, blaga od cara Trojana. A ti u materinu. Kako zapovidaš, svitli gospodin. Gleda. Daj mi jednu čas. Sve će tebi to tvoj Jokaš platiti. Jokašu. Za mezi bolje će ti. Mezi, bolje, bolje, bolje. A, mezi. Opa! Bravo. E, puno je tu puno. I jutrošnje, a? Da. Dobro, dobro. Valja moj, Jokašu. Valja. Bravo. Sve će to Jokaš platiti. A jes vidio? Ona se pogrda oženi, a Čaču mi uslate od jedanje. A kolike parusine po selu potroši? Ka se malo nakra. Opet. Čaču ne zvat usvati, nije pošteno. A zato časti cijelo selo. A i Čača mu zaloga dobija. Da, pij, rode. A, pij. Hvala ti. Ne vidim ništa, a? Samo ti to ubirži. Sve će to tebi što Jokaš platiš, nije. Ima zlata u cara Trojana. Ovo se ne biluži. Matan plaća se. Koji Matan? Tvoj sin, Matan, časti cijelo selo. Matan? Matan, Matan, ja. Pusti! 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 Koga nisi zna, Jokaš? Hajde, žal! Nisi zna! Za nož! Ječiš! Ko meni ne vinuješ, pitaj ljudi. Ljudi, plaća li Matan cijelo selo? Eto vidiš šta kažu. Bile, kume, kume moj, prijatelj, Bile, plati mi, plati mi ovo, Bile, plati mi,
Plati me pa će ti služit. 7 godina, plati. Daj, plati čovjeku kad te ovako lipo, milokrvno odjedare. Plati ću, da šta ću ne platiti, nisam reka neću. Nisi reka, Bile, nisi. Kume jo kažu, evo, ja plaćam. Ej, on će plati isto. I on pion, će... pion, gubaš goljava. E, još bi te uvatio Zarić da mu radiš 7 godina. Bi, ti mene uvatio. Ne, plati digni mi se ti meni, moj okašu, sve će tebi tvoj Bile platit. I koliko sam ti plaća i za malo komendije što si izvodio, je li tako? Jeste, je, tako. E, i platit ću i sada. Sve si mi. Plaća, a ja ću tebi opet, Jaka! Jaka će! A ja ću tebi i kukurika! I kukurika! Kukurika! Ja ću tebi Bile i kapivac! Navreću kapivac na kokoš, ja stavim! Ovako, ja stavim na kokoš! Kukuriku! I njaka! Ja si se uzira! Mama! Ne čini budalu od sebe! Ajde, lipo mi se pred ljudima pokloni i pašom ću te učiniti. Ja sam bil Kiki. Igra sam ja. Jaka se igra. Jaka se ja. Ajde, pokrij ga tamo. Uznojio se, a ladno je. Što je ovo? Koji je ovo auto, ovo je Vukojebini, a ja ga nisam naručio. Boga mi! Ma ovo je moj šal. Šunje, Šunje, trči do Nuše i reci joj nek Nidra ponese ju Nidrin topuzinu. A kako topuzinu, Vatane? Zna ona dobro. Topuzinu da junački mejdan podilimo. Ajde, trči, pogani nijedna. Trči, brže! Slušajte, ljudi! Ljudi! Slušajte, onu svoju korpu darivan svom bratu Antiši. Neka se zna. O, evo moga efendije. Gledajte sad, ljudi. O, gospodaru Šaloma. Kakva čast i počast, slast i poslast. Ti na moje pismo ne odgovori. I ko da sam ti divojka đava ti pisma. Nije to za ljude, ne. Nego da se lipo porazgovaraju, da se napiju i da se najdu. Ma baš mi je drago. Bilo tebi drago ili ne bilo, Vatane, na poštenje. Moje veliko poštenje. Reka sam ti ja, gospodaru Šaloma, u veliku se rizičnost upušćaš. Rekao si, Vatane, ma nije ni Šalom budala. U koga to moje oči vide? To je moja detektiva, gospodaru Šaloma. Sidi lipi moj tam. Gospodaru Šaloma, zovnite toga svoga slugu. Nije to moj sluga, Matane. To je moj advokat. A, sluga, gospodaru. Sve što tebi služi, sluga je. Sve što oko tebe. Ti meni laskati, Matane, nego... Vrati, brate, pare. Koje pare, Boro?
80,000. A, to? To, to. To. A rekao sam ti ja, lipi moj, u veliku se rizičnost upušćaš, u veliku rizičnost. Ja. Imam ja, matane, tvoju mjenicu. Aha, aha. Protestirao sam. A šta, hoćeš u protestirante? A moraš, brate, moraš, brate, moraš u Lutorane, moraš u Rišćane, gdje hoćeš, moraš. Ne protestirao ja sebe, nego mjenicu, naplatio sam je. E, pa sastriću on ti, ajde. Živio mi, lipi moj, živio. Hoš dat pare? Ako je za litar vina, daću. Ma nemam ti ja melema za te tvoje rane. He, imaš novac? Ma nema novaca. Imaš ti novaca, imaš pa imaš. Pa dobro, kume, kad ti kažeš, onda imam. Eto, imam. Imaš ti novaca, imaš melem, imaš dvore. Imam novaca, imam melem, sve imam, ali dvora nema, kume, nema. Nemaš dvore? Nemam pa nemam. Ne imaš pa imaš. Šalom ih je vidio, bolan. Opet imaš. A kad si vidio, kume moja, ti lipo uprti na rame, pa nosi. A neće šalom nosati. Imaš šalom čarobni bubnjić na koji stane stotinu dvora. E, vjerujem da ti imaš taj čarobni bubnjić. Ma ti, mi imamo čarobni vitrić koji otpuše sve što na tvoj bubnjić dođe. Sve ti mi imamo, kume. Al dvora nema. Ma imaš dvore, imaš. Šalom ih je vidio. Šalom pitao ljude, gdje su bijeli dvori, matanovi? I šta rekoše, bogareti, šta rekoše? E, ljudi rekoše, eno, šta? Tamo su bijeli dvori, matanovi. Će džavati, ljude, ali se svit pokvario. Evo, gospoje, gospojo draga, pokažde sarajevskoj gospodi šta to pod bljuzom kriješ. Evo, moj matane. Evo, moj odvitniče, slugo moga gospodara Šaloma. Evo, vidite, tu. Ovi drugi. Sporna kuća je neosporno uknjižena na ovu ženu. Šta? Eto, jesam li ti reka da se u veliku rizičnost upuštjaš? U veliku, moj gospodaru Šaloma. Goni ću jamce, matane. A goni. Evo ti, brte, evo ti ovdje, pa i goni. Ukesat će Šaloma svoje od tvog babe, matane. U, pa me čudraču začudio, pa kuce, prije tomu ne dositi. Od babe, veliš? E, od babe moga, od babe, od gospodara, blaga cara Trojana. Evo ga, evo, samo ruvo moga babe vridi više nek 10 tvoji usrani minica. Uhapsite ga. Ajde. Pružaj ruke. Ajde, k sebi ruke, budalašu. Na temelju čega da me uapsiš, usro usrani? Pusti. Još ćemo se mi vidjeti, matane. Neću se ja s tobom natezat po seoskim kafanetinama. Vidjet ćemo se mi na sudu. Hajdemo, gospodo. A more, more! Lipo ti je u mon kolu, zjerni moj kon, zjer dušice. Na sudu, Imotski!
A jesi stođava, matane? 80.000 upljačka od jedare. Uči, gubo ulickana, upljačkaj ti. Evo. Jedni djavli odeša, a drugi dođeš. Odi, neki kašu. Ustani i vidi na šta spade tvoje dično potomstvo. Odbi djavle od krštene duše. Ne kreći u smrad. Smrdić Igore. Ako iko ono ti posigurno teče pod Livoguže, znaš šta su to mirluši. Je li tako, tetko Livoguza? Ede, umukni. Sve nas osramite. Nemoj, brajo, tako. Dosta nam je i naših muka. Reka sam vam, dođite i poklonite mi se. Matane, brajo. Josipu se pravednom pokloniše. Hajde, poprda. Hajde, pokupi ono čače. I dovedi mi brata Antišu u Zagreb. Pri ljudima sam mu korp ostavio. Sunce, sestrino. Ajde, Bog te blagoslovio. I blagoslovit će ga. Ne plaća Bog svake subote. A i tebi će jedne plati. Ajde, ajde, odlazite, izrodi kikaševi, gubite se. I crknite. Crknite kad mene priznaš. Upljačka, žudio. Muči, gubo, ulickana i strako smrdljiva. Upljačka, upljačka, od jedared. Kume Keko, hoćemo li tako, jel? Hoćemo li tako? Dobro, kume Keko, reci ti meni ovako. Pošto si ti dobiva od Šaloma naveliko, reci ti meni, bez i mušulinu. Bez i mušulinu? E. Po 4 dinara, koji ti? A cic? Cic i pipitu po 4,5. Tela Madonu? Po 8. Po 8. Cajk? Cajk po 9. Aha. A sad gledaj amo Šalomov očitniče. Pazi ovako, meni je i cic, i bez, i pipitu, i mušulinu prodava po 3, a ne po 4,5. Tela Madonu po 6 i krunu, evo gledaj, a cajk po 7 i krunu. A, šta veliš sad? Ko je koga upljačka, a? Ja sam Šalomu diga samo ono što on vama upljačka. I onda kume Keko, drž tvrdo. Nošo, ajde. Pazi na se, polako, bogati, imaš tri praga, pazi, polako. Ajde, ajde, ajde. Ajde, izlazi. Izlazi vanka, ajde. Ajde, ajde. Zvijamo. Šunje, pribrojavaj, šunje. Oči. Nije ovo imatski djavava slipi. Ajde, ajde. E, rodjaci, evo van Zagreba. Evo nove naše ledine. Pa pasite i uživajte, ovčice moje. Prvo vam je da nađete kvartir. Morete zajedno, more svaki posjed. A zajedno je puno jeftinije, a? Ako hoćete. Ako vam je potreba od žene, onda najbolje da nađete kakvu udovicu ili željezničar. Ako vam je potreba od kure, onda morete svi zajedno. Lipo po redu i na priskokce. A ja ih opet udovicu. Ne moram ti ja brez nje. Ha, vidite, moje lipe detektive. Ma di si mi, rode moj? Ista, vidite, ista, boga. Ma samo si mi ovdje nikako lipši. Lipše obuče, da, život, da. Prolazi. Se mi, a. Ajde, ajde, uzdravlje, lipi moj. Pazite, pri koji sutra je moj sveti časni rođendan? Da se nađemo u Maksimiru na livadi. Ajde, pazi, ured, odva lipo, polako, pazite. Pazna se, pazite, javle. Mali, sti puno, pazna se, djavate lipi.